to je ta stvar što se ne odbija, to je ta želja da se dobija, za ovaj tim se uvek navija, Srbija! A muzika? A muzika? Kroz vazni križni čista energija. Ovdje se igra tenis, ovo je Srbija. Nije loše, jel da? Hiljade srca, hiljade dlanova. Dobroveče. Posebna je čast i zadovoljstvo govoriti lepo u ovim teškim trenucima o jednom posebnom čoveku, posebno mladiću, zbog kojeg je Srbija bolja, zbog kojeg je Srbija deo svetske zajednice. Prvi put na nacionalnoj televiziji uživo o tome kako se stiže do vrha, pa ovog puta to bio vrh tenisa, ali i drugi vrhovi su tu dosegnuti, govorit će naš sigurno najbolji teniser, još malo pa najbolji teniser na svetu, jer znate kako se zove? Ja pozdravljam Novaka Đokovića. Dobroveče. Dobrodošli. Jeste vi na ovo navikli? Pa znate šta, jako mi je drago što sam eto uspeo da izvojim vremena i da dođem u emisiju i da razgovaramo malo o tenisu. Pa voljeli bi da čuju šta vi govorite, mada evo sad kada smo razgovarali, ja sve što ih pitam šta bi volili da znate, oni toliko znaju. Ja uglavnom persiram svojim gostima, ali večeras mnogo si mlad. Ne, nemate problema, slobodno. Izvoli. Ja ću vama morati da persiram, ste ipak stariji. Potpuno ispravno. Iz poštovanja. Tako je. Noće, evo, odredili su nam Rusiju u žrebu. Devis kupa. Svi su rekli pa nije baš moralo, a koliko sam ja čula... Pa znate šta, moglo je i bolje sigurno da prođe jer smo mi opet priželjkivali neku slabiju ekipu. Koliko smo morali da gostujemo, priželjkivali smo neku Belgiju i tako dalje, neku slabiju reprezentaciju. Ili na kraju krajeva da dočekamo opet neku od reprezentacija jačih u arenu, a to su bile, u opciji su bile Francuska i Nemačka. Nažalost, izvukli smo Rusiju, koja je branila titule i ove godine je opet u finalu, ali kažem, opet ne treba misliti negativno od početka. I dalje smo pod utiskom pobjede, ostvarili smo fenomenalan uspjeh samim tim što smo se plasirali u svjetsku grupu. A gdje su tu naše prednosti? Onda su na Ruse. Pa, mislim, prvo što kažu, gdje je baš sada na Ruse kad su nam najpotrebniji? A ja baš mislim da bi oni trebali da se zapitaju, da bi oni trebali da budu ti koji će da se plaše. Jer mi smo reprezentacija, dosta mlada reprezentacija koja se tek ove godine probija. I eto, posle 20 godina uspjeli smo da se plasiramo u svjetsku grupu i imamo igrače koji mogu da pružaju stvarno jako dobre igre na svim mogućim podlogama. Kakva je ova podloga? Jako dobro, jer ovo direktno iz Londona, iz Wimbledona. Iz Wimbledona, meni nikako ne odgovara. Ja moram i ravne cipele, a... Pa nisam, da ste mi rekli, ja bih se pripremio, uzeo bi one patike. Ili imaju posebne za određenu podlogu? Ima posebne, da, sa nekim kramponima koje me baš ove godine nisu služile, jer sam se dosta klizao i radio raznorazne akrobacije na terenu, iako sam trebao da igram samo tenis. Ono što primećuju, to je da su izjave Novaka Đokovića, njegovi stavovi, mnogo zreliji od njegovih godina. Pa pitaju da li je to isključivo njegov nastup, da, to je tako, ili je to dobro određen PR službe koja se bavi time? Ovako, prvo što bih rekao je da verujem da svi znaju da neko osnovno obrazovanje i ponašanje kreće i potiče od kuće, znači od familije, porodice, najuže porodice, vaših roditelja. Ja sam imao sreću da budem uz roditelje koji su me stvarno vaspitali na jako dobar način i koji su me uputili u dobrom pravcu i imao sam, kažem, opet sreće da se bavim nekim sportom sad, neću da kažem, naravno tenis jeste moj broj jedan, ali inače baviti se sportom je stvarno jedan od najboljih načina skloniti se od te ulice i tih negativnih stvari u životu. Ali to kada kažu bavljanje vrhunskim sportom, pretpostavlja se naravno da je to izuzetno teško i onda ja pretpostavljam i ove mlade ljude ovdje zanima kako to izgleda, koliko traje taj trening u toku dana, koliko godina se trenira tako naporno. Između tih turnira, kada se trenira? Kada stižete da trenirate, kada letite s jednog na drugi kontinent?
Pa ja ne bih sada da nabijam presiju mladim teniserima i teniserkama, jer verovatno su slušali izjave i moje izjave i izjave drugih profesionalnih svetskih, a i naših tenisera koji stalno govore potrebno je mnogo rada, odricanja i tako dalje, vremena da bi se izašao na taj pravi put, da bi postao taj profesionalni teniser ili teniserka, što jeste istina i stvarno treba posvetiti bukvalno ceo život tome, ali ne treba se opterećivati i ne treba se opterećivati tim stvarima, da stvarno idete do tih krajnjih granica, da prelazite te granice, da trenirate po 5, 6, 7 sati dnevno tenisa, što uopšte nije neophodno. Znači, treba se posvetiti tome, ali sve u određenim granicama i određenim merama. Koliko dnevno treniraš? Znate šta, sve sad zavisi od perioda godine. Trenutno sam u tom turnirskom, tako da kažem, periodu. Sada sam završio taj Davis Cup i uglavnom kada sam u tom nekom periodu između turnira gde imam nešto manje vremena, onda uglavnom posvećujem svoju pažnju i stavljam akcenat na neke stvari na koje mi loše idu, tako da kažem, u meču i na treninzima i radim te minimalne stvari sa ne toliko mnogo vremena. Dok u pripremnim periodima treniram po sigurno jedno 3,5-4 sata tenisa dnevno plus teretana, trčanje, kondicija, ukupno 3, znači negde oko 6 do 7 sati treninga. A onda kažu da svaki ozbiljan sportista mora da ima veliki tim koji će biti uz njega. Pa svojevremeno Martina Navratilova uvela u svoj tim nutricionistu. Jer vrlo često kada su pitali sportiste šta jedu, zabeležene su izjave kada su neki fudbaleri, mislim Siniša Mihajlović je neko govorio da je jako važno jesti šnicle. Ja? Pa pretpostavljamo da se danas mnogo toga promenilo kada je ishrana u pitanju. Jel imate vi nekoga ko brine o tome ili vodite li vi sa sobom, kako često vidimo, kuvare i ostalo osoblje? Pa znate što, poštujem Sinišu Mihajlovića, ali mislim šnicla u mom životu nije toliko važna koliko u njegovom. A što se tiče nutricioniste, stvarno mislim da je jako dobra ideja voditi nutricionistu na profesionalne turnire s vremena na vreme, jer ljudi nisu svesni, ljudi u profesionalnom tenisu nisu svesni koliko je važno voditi računa o ishrani i koliko je važno naučiti kako disati u toku meča, u toku poena, a i van njega. Jer samim tim kad naučite kako dišete i šta trebate da jedete, znate racionalno kako da trošite snagu. Dakle, koji je to tim koji ide sa tobom? Treba uvek, mislim, ja sam uvek težio kao i moj otec i moja majka da uvek stvorimo neki vrhunski tim oko mene, ljudi koji će se brinuti za svaku moguću sitnicu, jer tenis kao individualan sport zahteva stvarno pažnju oko svih mogućih stvari, jer gledano na fizičku stranu morate da vodite računa o svakom mišiću na vašem telu i malo pre spomenuto i na način na koji se hranite i tako dalje i tako dalje i tako dalje. I uvek sam pored sebe imao kondicionog trenera, teniskog trenera, fizioterapeuta. Nutricionistu nisam vodio na turnire, ali uvijek sam imao ljude koji su mi davali te značajne savete. Naravno, u stručnim krugovima mnogi govore o tehničkoj savršenosti Novaka Đokovića. Više puta su izjavljivali ta rotacija, to je nešto što je neviđeno u svetu, mi se mnogo ne razumemo u sve te elemente, ali da li je to isključivo samo urođena stvar ili se na tome sistematski godinama radilo? Iskreno moram da kažem da se sve stvari steknu vremenom i mislim da je vreme jako značajno, jer se vremenom dobija to iskustvo i naučite mnoge stvari, jer ne možete da očekujete da naučite neke stvari odmah posle 5 minuta, jer tenis opet kao individualan sport, sad ne mogu da pričam o drugim sportovima jer se nisam profesionalno bavio, ali kao profesionalni teniser znam da morate da počnete tenis već sa 7, 8, 9, 10 godina kako bi uspeli da dostignete taj neki vrh u ranim 20. Simpatično je kada Novak Đoković govori kako je važno iskustvo, a on ima svega 20 godina. A evo sada možete, pošto je kolega Dragan Stanojević posjetio na neke važnije, zanimljivije detalje iz karijere Novaka Đokovića. Evo da vidite kako je izgledao kad je bio mnogo, mnogo manji.
ladies and gentlemen, this 20-year-old from Serbia. Zlatna medalja za našeg mladog tenisera Novaka Đokovića na Evropskom prvenstvu u Sanremu za tenisere do 14 godina. On je osvojio prvo mesto u singlu, prvo mesto u dublu sa Bojanom Božovićem i sada čvrsto drži prvo mesto na evropskoj ranglisti. Đoković je pobedio sa 2-0 po setovima 6-4, 7-5 španskog tenisera Cesara Ferrera Viktoriju. Novak Đoković, najperspektivniji teniser Srbije i Crne Gore, ima samo 16 godina. A Novak Đoković je posle triumfa u Majamiju sedmi na ATP listi. Ova pobeda u Davis Cupu samo je prvi korak. Cilj naše selekcije se zna, plasman u prvu evroafričku zonu Davis Cupa sa ambicijama da se za godinu dve, što da ne, umešamo i u borbu za plasman u svetsku grupu. Vidite ovu zastavu. Niko ne može da nas pobedi, ovo je naša teritorija. A, Novače, smisao za humor imaju samo najozbiljniji. Videli smo i ovo, jel? Čuli smo da su se naljutili neki od igrača, je li istina? Pa znate šta, ja bih skrenuo samo za trenutak sa teme. Prvo što sam primetio na ovom snimku je 94. godina, ako se ne varam, kada sam servirao i vi ste odmah primetili šta sam ja imao. Imao sam 8 godina tada, 7 godina i već sam počeo da urličem i da ispuštam te zvuke, jer moj prvi ozbiljniji trener, tako da kažem, i žena koja je me naučila svemu što trenutno znam i stvarno me, tako da kažem, kreirala kao igrača, Jelena Genčić, i sa njom sam trenirao na tom Kopaoniku, u njenom kampu, i njen prvi učenik, tako da kažem, je bila Monika Seleš, i vi svi znate kako je Monika Seleš urlikala na terenu i verovatno se to prenelo i na mene. A vi to urličete zbog Jelene Genčić? Ne, zbog Monike Seleš, sve zbog Jelene Genčić. Ali mogu ja to da proverim sa Jelenom Genčić, da li je tačno? Možete. Evo, mogu odmah. Ja mislim da imamo sada na vezi. Je li tako? O, evo vidimo. Dobroveče, pozdravljamo vas. Jeco. Dobroveče, pozdravljamo. Gospodje Genčić. Nole, dušo, puno te pozdravljamo. I sad smo u jednom drugom ambijentu. U ovom, u kameru, Jelena, u kameru. Da vas vidimo. Da te malo podsjetimo kako si počeo sa klincima ovo. A ono što urličeš da... da dok igraš tenis, znaš zašto to radiš? Zato što hoćeš da sakriješ kojim udarcem i kojom tehnikom si udario forehand ili backhand. To je sad potvrdila Šarapova u intervjuu u Wimbledonu.
Eto, sada smo otkrili o čemu se radi. Jeste, sada smo otkrili. Jelena, hvala što si se priključila nam u emisiju i stvarno mi je drago što te ponovo vidim. I evo, Jelena, kao i uvek, ona je na terenu 12 sati dnevno i sigurno da... da je ona sada rekla upravo istinu zašto ja uličem na terenu i ona verovatno još mnogo toga zna što ja ne znam i što ja ne vidim. Gospođo Genčić, vi ste 2000. godine rekli da ćete staviti ruku u vatru ako Novak ne bude među prva tri u svetu. Je li to tačno? Da možemo da Jelenu vidimo? Kako da ne, 17. decembra 2000. godine ja sam potvrdila ono što sam rekla u kampu u Koponiku još 1994. godine, da će Novak biti najbolji svetski igrač na... Pa malo fali. Jel malo fali? Koliko? Koliko fali do toga? Pa fali još par hiljada poena. Jako malo fali. Jako malo, dobro. On je sam rekao da je to što je naučio, naučio od vas. A da li vi i šta vi prepoznajete od onoga što ste ga učili u odnosu na ono što on danas pokazuje na terenu? Pa mogu da vam kažem, evo, ovih dana sam baš gledala njegove snimke iz najmanjih dana, od 6, 7, 8 godina i frapirala sam se koliko identično danas udara tu loptu kao i onda. Znači, sve što smo učili, sve što smo radili, on je to do savršenstva sada doveo i ne vidim uopšte razliku, sem što je, naravno, svaki udarac uneo jako mnogo snage i finese. A mislim da će to još više da uradi za jedno godinu, dve i onda ćemo reći Nole, ti si najbolji na svetu i želit ćemo da budeš jako dugo. A za vas kažu da umete vrlo brzo da prepoznate istinski talent. Koliko vam je trebalo za Novaka Đokovića? Pa neka mi se i danas svi smeju, ali je to istina. Meni je trebalo 3 časa. Posle 3. časa reka sam, ljudi, gledajte sledećeg, budućeg prvaka sveta. A on je imao samo 6 godina. 6 godina. I milo mi je što nisam pogrešila, ali ja bih volila da ako malo pogledate i ovu decu ovde u kampu... Mi ne možemo da prepoznamo ko će biti. Možda Novak može. Novače. Pa ako bi proveo 3 časa sa njima... Još neću da se izjašnjavam. Ali od ove grupe, sad male grupe, inače u kampu na tenis klubu Banjica i Kraljevskom teniskom klubu imamo preko 200 dečaka i devojčica od 4-5 godina do starijih i mislim da će od ovolike masovnosti sigurno da ćemo uspeti da izdvojimo neke male talente. A Nole, nemoj da se ljutiš, molim te, ako slučajno za 10 godina imaš nekog konkurenta, upravo iz ove grupe dečaka i devojčica. Ja se iskreno nadam. Mislim, toliko je potrebno da se jedan teniser napravi šampionom. Toliko smo mi radili i mislim da ćemo još malo da doradimo ono što smo zamišljali. Izvinite, Jelena, Novak sada nije odgovorio na ovo pitanje što se imitacija tiče. Ja sam ga pitala da li se ljute njegove kolege. A je li vama neobično što on tako uspešno imitira druge tenisere? Meni nije neobično, jer kad smo... On je bio mali. Zato što vi znate sve tajne. Pa smo jako puno radili, pričali. I onda je on meni rekao, pa ajde da vidimo malo kako igra Sampras, pa Agassi, pa Edberg. I onda kaže, pa ajde ja bih teo da naučim servis od Edberga. I malo sam mu to objasnila, pokazala na terenu i ja sam se zaprepastila kako je on to brzo pokupio sve te njihove udarce. Ja sam rekao, ovaj mali će biti dobar i imitator ako ne bude najbolji teniser na svetu. Tu sam imao što je na tim karijeru. Samo mogu jedno da vam otkrijem. Kao dečko, Nole je bio jako ozbiljan. Nije mnogo govorio, ali je mnogo slušao. A sada je malo obrnuto, samo voli da se šali, što je jako lepo, što je dobro i što u stvari čini Novaka velikim čovekom. Hvala, Jelena. Hvala
veliko. Pozdravljamo vas i sve tenisere na teniskom klubu Banjica. Mi vas u studiju i ova deca također pozdravljamo na prvom mestu. Želimo vam puno uspeha u daljem radu. A neke vaše tajne, Novače, verovatno će ostati samo vaše tajne. Šta bi još mogli da saznamo? Jeste, jeste, jeste. Pa mislim, šta reći o Jelini? Evo, pogledajte samo koliko mladih tenisera i teniserki ima na njenom terenu oko 20-ak kriza. Radili smo, ja sam prvi put udario lopticu na teniskom terenu sa njom, znači u njenom teniskom kampu, izvinjavam se, ne sa njom u njenom teniskom kampu, nego u teniskom kampu ljudi koji su došli iz Kruševca. I onda je ona došla nakon godinu dana i sa, mislim, 4 ili 5 godina sam već krenuo da radim s njom, ali ne toliko ozbiljno. Radio sam u toj nekoj školi tenisa neke 2 godine naredne i onda sam od 6. i 7. godine počeo ozbiljnije da treniram i ozbiljnije to da prihvatam, jer mi je ona nametnula to mišljenje i dokazala prvenstveno mojim roditeljima, ljudima naravno koji su me okruživali, a i meni da imam talenta i da imam potencijal veliki da postanem profesionalni teniser. Ja sam to ozbiljno shvatio i pokušao sam da, eto, postanem to što i na kraju jesam. I kao što je spominjala, bio sam dosta ozbiljan. Dobro, ona je malo to pretjerala, sam bio baš ozbiljan, nisam pričao, uvijek sam ja pričao i bio druželjubiv. Ali kada sam god bio na terenu, stvarno sam prihvatao taj trening kao bukvalno moju obavezu i posao. Čak šta više, u prvoj emisiji u kojoj sam gostovao je bila emisija na prvom kanalu RTS-a i zvala se Pazi sveže obojeno, ne znam da li se sećaju deca. Imao sam 7 ili 8 godina i ona me odvela u tu emisiju jer je svojevremeno isto i ona tamo radila. I gostovao sam sa još nekim sportistima, još jednom teniserkom i pitali su me baš da li je tenis tvoje zadovoljstvo ili tvoja obaveza. Ja sam rekao da je to moja obaveza sa 7 godina. Tako da ona je vodila računa bukvalno svakoj sitnici. Šta sam dobio iz matematike i srpskog u školi, kada sam legao, šta sam pio, šta sam jeo. I sve je imala zapisano i verovatno zato sam bio toliko uspešan u tim juniorskim danima. Ali te je zanimala škola? Kako ne? Kako ne? Mislim, opet... Jeste čuli? Pa ne. Naravno, jeste. Mislim, sad kad smo već došli na tu temu, kažem, opet kao profesionalni sportista, jako je teško ispratiti te dve stvari i bukvalno je nemoguće pohađati školu redovno ukoliko se bavite nekim sportom profesionalno. Na početku moje karijere išao sam redovno u školu i nisam zapostavio obrazovanje kao ni dan danas. Jer mislim da je obrazovanje jako potrebno jer... Evo, recimo, neki primjer, ukoliko dođete u situaciju da trebate da gostujete negdje u inostranstvu, nekoj emisiji, čak i kod nas morate da imate neko određeno opšte obrazovanje ukoliko biste želili da napravite neki normalni intervju. Apsolutno, podržavamo sve ovo što se školovanja tiče. Znači, ne samo obrazovanje, ono što smo primetili, to je u stvari ta vaša borbenost. Nikola Pilić kada je bio u ovom studiju, on je govorio o Novaku Đokoviću kao nekome koji je vrlo odgovoran, koji na trening dolazi od 20 minuta ranije, apropo one priče da to jeste obaveza. Ali postoji još jedan moment, to je ona statistika odlična u taj brekovima, kada kažu da vrhunac daje onda kada je najteže. To baš nije nešto naša osobina. Mi baš kada je najteže, ali ne umemo da potegnemo. Odakle to? Pa to je verovatno taj neki srpski inat koji smo mi pokupili. Ili što kaže Janko Tipsarević, baš me nasmejala ta njegova izjava. Pitali su ga jedno, pošto mi dobijamo dosta pitanja, posebno u proteklih 1,5 dana, povodom uspeha Srbije u tenisu i te euforije koje se dešava. I stalno se pitaju pa kako, pa zašto, pa kako to odjednom da svi uspete i da se popnete na vrh muškog i ženskog tenisa odjednom. Njegov odgovor je bio zbog radijacije, verovatno, ili zbog... Mislim, pa ne, jednostavno smo počeli da se šalimo na taj račun jer toliko smo pitanja dobili, ali kažem, u tim najtežim trenucima, tim odlučujućim trenucima, uvijek sam pružao svoj najbolji tenis i u juniorskim danima i što je najvažnije, to se prenosi sada i na seniorski tenis,
i pogotovo ove godine ljudi koji su pratili moje rezultate videli su koliko sam puta pobedio te teške meče, pogotovo tim tie-breakovima i što meni daje znači, neku motivaciju i samopouzdanje za budućnost jer je to jedna onako pozitivna i ohrabrujuća činjenica i velika mentalna prednost na svojim protivnicima. Novak Đoković je danas idol mnogima, u Srbiji naročito, a i širom sveta. To smo videli, mi pratimo te prenose. Pretpostavljam da ti imaš osjećaj da te ovde gleda nekoliko miliona ljudi kada je neki važniji meč, jel? Molim vas, nemojte to da mi spominjete, nervozit ću se sada. A je li zaista? Je li taj problem imaš? Šalim se, ne, pa nemam. Ja to sad, mislim, naravno, kažem, našalio sam se malo... Sada se ne misli ni na koga, jel? Pa, znate šta, mislim, posle određenog vremena i ukoliko imate toliko godina iskustva gostujući od tim emisijama i toliko sam intervjua pravio i posle određenog vremena naviknete se na to i izgubite tu tremu. Ali uvek postoji mala trema pred početak. Znači, jedno je biti idol, a drugo je imati idole. Šta je vama zanimljivije, da ne kažem ono šta je odgovornije ili teže? Ti si imao verovatno idole, pretpostavljam iz teniskog sveta tenisa. Verovatno ovako gledajući realnije, tako da kažem, je bolje imati nekog idola i težiti ka tome da postanete kao vaš idol jednog dana, nego da budete opet, da budete idol nekom drugom, što ne mora da znači da je to loše. Znači, biti nekom idol znači da ste vi u svom životu i u toj profesiji cenjeni i da ste uspeli. Tako da, kada meni neko kaže da sam ja njemu idol ili da me mladi teniseri i teniserke gledaju sa velikim uvažanjem, meni to stvarno predstavlja veliku čast i zadovoljstvo. Tako da, te stvari se dešavaju sve češće i češće u poslednjih par meseci. Meni je jako drago zbog toga jer tenis, nažalost, nema toliko veliku tradiciju i jako je teško bilo meni i svim ostalim vršnjacima uspeti iz zemlje kao što je Srbija, jer smo trenirali u teškim vremenima, ali verovatno smo se zainatili i imali tu veliku želju za pobedom i bili smo gladni pobeda, tako da kažem, i zbog toga se baš dokazujemo u svetu na ovaj način. Da, previše poraza je bilo. Ipak nismo čuli ko su bili idoli. Da, ja se izvinjam. Moji idoli, Albert Einstein, Woody... Šalim se. Pa što se šalite? Pa nisam ni očekivala nešto drugo. Pa uglavnom, spominjao sam ranije par puta u svetskim medijima da sebi u glavi i dalje držim tu sliku i sećam se te slike kada sam imao, mislim, 4 ili 5 godina, video sam na televiziji kako Sampras podiže Wimbledonski trofej i to mi je onako ostalo u najlepšem sećanju i poželeo sam da jednog dana budem u toj situaciji, u tom položaju i da podignem taj Wimbledonski trofej kao što je on. I od tog trenutka sam najviše njega pratio i on mi je bio najveći idol iako se njegov stil igre dosta razlikuo od mog. Da, prilično uštogljen, jel? Jeste, on je onako miran i imao je tu hladnu facu na terenu bez preterano emocija, što možete da primijetite dan danas kod Federera. Samo što je Federer, mogu da kažem, malo kompletniji igrač od Samprasa. Družite li se vi među sobom? Vi vrhunski teniseri? Ne, nikako. Ne. Svako ima dva čoveka iz obezbeđenja. Ne prilazite? Ne, ako se pogledamo onako malo na neki drugi negativni način, odmah postane tuča i stvarno jako loše. I samo ste 7 puta potukli. Pa kako? Pa naravno. Pa naravno da se družimo. Mislim, to su sve normalne stvari, prirodne, jer kao individualci... Znate, ono prvo je bilo iskreno, ovo drugo je PR, znate. Da, kao individualci provodimo dosta vremena zajedno, jer tenis, kao profesionalni tenis, zahteva mnogo vremena na putovanjima i dosta putujete iz nedelje u nedelju, menjate gradove, države, kontinente i uglavnom viđate jedne te iste tenisere. Tako da Federer i Nadala više viđam nego svog oca i majku.
I onda se naravno se družimo u slačionici kad god možemo. A na terenu kada se sretnete, sve to je već druga stvar. To je već druga priča jer kao profesionalni sportista morate da prihvatite tenis kao vaš posao jer vi živite od toga i morate da budete ozbiljni i da naravno gledate u svog protivnika sa najmanje moguće respekta, jer ukoliko imate respekt, i ja sam naučio lekciju što se toga tiče par puta, baš protiv Federera sam igrao prošle godine i ove godine, početku ove godine, imao sam previše respekta i nisam verovao u svoje pobede, jer sam na teren izlazio sa njim da pružim najbolju moguću igru, što je bio pogrešan stav, jer trebam da verujem u pobedu i trebam da izađem na teren sa mišljenjem da trebam da pobedim, da verujem u to što se desilo u Montrealu i odmah rezultati pokazuju taj ishod. Vera u sebe. Jeste. Čestitamo. Pogledat ćemo reklame, pa ćemo dati i vama priliku nešto da upitate. Dobro je, ovo je... Ovo je ipak za Novaka. Na Davis Cupu nedavno održanom u Beogradu vi ste ugostili 100 dece sa Kosova. Vaš otac vrlo često ističe svoje poreklo sa Kosova. Jeste vi odlazili tamo? Jesam. Nažalost, nisam imao prilike da posetim Kosovo u poslednjih 10 godina, ali sam ranije odlazio tamo i bio sam u rodnom mestu moga oca i bio sam u Kosovskoj Mitrovici, bio sam u Zvečanu i u tom nekom predelu jer mi je tamo otac živeo i tetka i stric i deda i tamo su živeli do neke 82. i 83. godine kada su se preselili u Beograd, tako da Kosovo ima opet posebno mesto u mom srcu kao i u srcima svih ostalih Srba, jer verujem da sve ova situacija malo više pogađa. I taj neki gest da pozovem stotinak dece sa Kosova je bio način da, na neki način da ja doprinesem razvoju i tako da kažem edukaciji te dece, sportskoj edukaciji i hteo sam jednostavno njima da omogućim da uživaju u tom sportskom ambijentu i jako mi je drago što su se oni vratili kući sa pozitivnim utiscima. To su priče na kojima ste vi u kući vašoj odgajani? Da. Kosovske priče. Da su i kosovski mitovi. Dobro. Planiraš li neki odlazak u skorije vreme ili sada obaveze kada su u pitanju? Ja sam iskreno hteo sada da posetim Kosovo posle Davis Cupa, međutim obaveze mi nisu dale i nažalost neću biti u prilici, ali čim završim sezonu, drage volje ću sa celom svojom porodicom otići dole i posjetiti te ljudi. Zato što izjave Novaka Đokovića su često komentarisane kao lekcija iz patriotizma, ali ne na patriotski način. I zabeležena je ona izjava kada si želeo maltene da spasiš voditelja programa Srbi i Hrvati u redu, to je isto. To je imalo posebnog odjeka u Hrvatskoj i u hrvatskoj štampi, da gotovo da su počeli da navijaju za Novaka Đokovića. Jeste, pa... Opet, ta priča je, kažem, mač sa dve oštrice i ima svoju negativnu i svoju pozitivnu stranu. Negativna strana je to što je taj oficijalni speaker turnira napravio veliku grešku, kažem veliku grešku jer je pogodila mnoge ljude koji su bili na stadionu, a na kraju krajeva i mene i stvarno sam bio negativno iznenađen. Jer kao oficijalni speaker tako velikog turnira na tako velikoj ceremoniji ne možete sebi da dopustite da napravite takvu grešku jer vi brkate dve zemlje, ne brkate gradove itd. A u Americi, u Kanadi se uvrede ako im pogrešite grad ili ne znam njihovu državu, a ne Ameriku. Tako da ja sam bio sa te strane uvređen, ali jednostavno nisam hteo da pravim nikakve skandale i na kraju krajeva opet ja... Nisam ne znam kako uvređen
ako nešto kažu vezano za mene o Hrvatima i tako dalje, jer stvarno Hrvate i Srbe gledam kao faktički isti narod. Živjeli smo pre 20 godina zajedno, sada smo rastavljeni, nažalost, zbog tih nekih političkih nesporazuma i ratova. Ja ne vidim uopšte razliku, jer meni su ti profesionalni teniseri iz Hrvatske, Ančić i Ljubičić, svi ostali jako dobri prijatelji, čak i najbolji prijatelji, tako da je uopšte ne pravi razliku što se toga tiče. E, sada... Možda nekoliko kraćih pitanja, koje nisu baš u nekom redosledu, ali kažu da teniseri se bave i drugim sportovima, da je to ponekad i neophodno, pa igraju fudbal, ne znam, Beker je igrao fudbal, Ivanišević je čak odigrao jednu utakmicu za Hajduk i slično. Yes. Jesi ti baviš nekim sportom dodatnim? Pa ovako, mislim, rvanje, one... američki boks ili kako da ima još? Da, pa vjerovatno K1 ponekad odem da dam ultimate fight. Da. Dobro. Ne, pa za one koji ne znaju, ja sam počeo tenis da igram na Kopaoniku, gde moj otac, gde moji roditelji imaju restoran već nekih 18-19 godina. To je palačinkarnica pizzerije Red Bull i tamo sam bukvalno odrastao svake zime i svako leto. Pa na palačinkama, da. Znači, da. Evo sad smo da. Pronašli. Ta, yes, a, to sad je znamo šta jedan ovak. To je slava tačka. Tako da su oni 91. godine, došli su Hrvati i 91. godine su pravili tri teniska terena, betonska ispred našeg restorana i tako sam ja počeo da igram tenis. I ako sam bio... na ivici, bio sam u toj nedoumici, tako da kažem, između tenisa i skijanja, koji ću sport da izaberem i opredelio sam se za tenis, što je na kraju krajeva uopšte nije loša odluka, bar uopšte mislim. Uopšte nije, ali i da sam nastavio skijanje, opet kažem, ne bi imao toliko puno profesionalnih uslova u Srbiji, ali ja sam stvarno veliki fanatik za skijanje jer je moj otac bio profesionalni skijaš i majka mi je završila DIF i tetka mi je bila treća u bivšoj Jugoslaviji kao i stric. Stvarno, veliki deo familije su se bavili skijanjem i odatle potiče ta velika strast prema tom sportu, a u slobodno vreme stvarno gledam kad god mogu da skoknem, tako da se izrazim, do neke planine i da skijam malo, da igram fudbal i tako dalje i tako dalje. Što se tiče, samo da se nadoveže na priču za Ivaniševića i za Beker je igrao za Bayern, ako se ne varam. Ja sam za Bayern igrao samo na PlayStationu, za sada fudbal. Za Bayern? Pa da, pošto on igrao na... Dres Benfike nosili, igrali za Bayern. Pa ne, igrao sam samo na PlayStationu, igrao sam na igricama, ništa ovako uživo, ali moram da vam otkrijem jednu tajnu, da stvarno od pre 10 godina imam jednu veliku želju, a to je da kad završim karijeru, da se oprobam i u tom fudbalskom dresu da zaigram za Crvenu zvezdu. Ja, za Crvenu zvezdu. Znači, sada smo otkrili za koga navija Novak Đoković, iako igra u teniskom klubu Partizan. Nemojte, molim vas, da pokrećete tu temu, jer ne želim da se opredeljujem ni za jedan klub. Trenutno znam da su večiti rivali Zvezda i Partizan. I ja sam igrao ceo život za Partizan i donosio mnogo pobjeda i titula. Ali sa druge strane, opet gajim mnogo simpatija prema Crvenoj zvezdi. Tako da ne bi da se opredeljujem, da me ljudi ne bi shvatili na pogrešan način. Ali ono što je meni bilo zanimljivo, kažu da, naravno, kada želite da budete teniseri, vi maštate o velikim turnirima, velikim halama, ali nisam sigurna da li si maštao da ćeš pevati u Metropolitan operi. To nikako mi se ne uklapa. To sigurno nisam maštao i eto, pružila mi se prilika i šansa. Želim da nam ispričaš to. Stvarno jedna zadivljujuća priča. Upoznao sam francusku opetsku pevačicu koja je otvarala tu sezonu. Jedna fenomenalna, divna žena koja je jako niska i sva onako sitna fizički gledano, ali takav glas ima da ja to u životu nisam doživeo. Opera je fenomenalna stvar i stvarno kad god imam vremena pokušavam se opuštam u to. Naravno, tim povodom sam i otišao u operu i izrazio sam želju da posjetim Metropolitan operu koja je u jednoj zoni koji ne znaju jedna od najvećih opera na svetu. I kako si na Bini završio? Bio sam na njenoj probi gdje je bilo stvarno na Bini jedno
hajde da se ne lažem, negde oko 100-150 ljudi, a to u principu nije bila velika bina. I ona me je pozvala na binu, razgovarali smo malo i rekla je oprobaj tvoje vokalne sposobnosti i mogućnosti, opevaj nešto. Igrom slučajeva, hvala Bogu, evo dan danas je, hvalim Bogu što sam znao jednu opersku ariju. Ariju jeste i onda sam znao reči jedne operske arije, tako da sam oprobao svoje vokalne sposobnosti. I to je završena karijera operskog pevača. Koje su, upoređujući sa njom, bile katastrofalne, ali tu je počela i završila se karijera operskog pevača. Bariton, bariton? Tenor, bariton? Jeste, tenor. Tenor. Bio sam veliki tenor, ali nažalost nisam uspio da se probijem. Bravo. Mislim da ima puno pitanja ovde, su sve nešto htjeli da pitaju. Evo dajem vama priliku. Može jedno, samo jedno. Može, izvoli. Ja sam Sara. Zdravo, Sara. Imam jedno pitanje. Igra i Sara tenis, je li tako? Da. Ima li neko ovde ko ne igra tenis? Šta, svi igrate tenis? Pa samo ja ovde ne igram tenis. I mama jedna. Pa zašto, ljudi? Pa evo, okasnili smo. Izvoli, Sara. Svako ima svoj ritual neki. Vi tapkate nekad lopticu i do 30 puta. Recite mi, da li je to zbunjivanje protivnika ili koncentracija pri servisu? Ono 30 puta na Davis kupu kad brojimo jedna. A? Je li to? Jesi brojala ti tačno? Jako interesantno pitanje, jako dobro pitanje. I verujem da su mnogi ljudi, ljubitelji tenisa koji prate tenis i koji su pratili moje igre ove godine na... Pogotovo na šljaci, na toj podlozi, gde se to najčešće događa da tapkam lopticu po 30-20 puta. Mislim, stvarno više. Pa što to radiš? Evo, polako. Ne možemo, mi samo sedimo i brojimo. Znate šta, sad ću da vam kažem. To je, pa kada kažem, ritual. To nije ritual, to je neka navika koju sam ja stekao, recimo, krajem prošle godine ili sredinom prošle godine, koje do tada uopšte nije postojalo. Ja nikada nisam imao problema sa tim. Međutim, prošle godine i ove godine opet cele sam imao dosta problema sa tim. I sa igračima sam imao problema jer protivnici su se bunili u toku meča da ih to iritira, da im to smeta. Dobio sam razne opomene od sudija, ali sam spominjao stalno i na terenu i na konferencijama da moj glavni cilj nije da ja iritiram i poremećujem nekoga ili da provociram nekoga na taj način, nego da jednostavno pronađem taj fokus i da se skoncentrišem za naredni poen. Veliki je pritisak i najviše zbog toga, jer u tom trenutku kada ja počnem da bacam loptu, da tapkam loptu 20-30 puta, to se najčešće dešava u tim najvažnijim trenucima, kao što je sada bilo recimo u Davis Cupu, oni koji su pratili taj poslednji meč. Ja sam brojao na tom snimku, ja mislim da sam za prvi servis bacao jedno 36-7 puta lopticu i to je stvarno rekord svih rekorda, ja mislim. I da je sudija mogao da me upomene jedno 3 puta da je hteo, ali nije hteo. Ali opet kažem... I to ćeš uvijek da radiš, je tako? A to je veliki... Ja se nadam ne, zato što se ukočim, stvarno leđa me bole posle toga. Onda posle masaža. Jeste. I onda me fizioterapeut pita, pa dobro, zašto su ti ovako leđa ukočena? Pa kažem, šta da radim? Mislim, bacam lopticu toliko puta i iritira me dosta i mene i njih. Ali to je, eto, kažem, pokušavam na taj način. Jače je od mene. Jače je od mene i automatski mi ruka ide tako, jednostavno ne umijem. Možda je ovo iznenađenje i za Novaka. Ja ću sada da pustim snimak i reći ću vam tek posle ko je na snimku. Možemo li da vidimo to? Ovako, evo ja na početku odmah da čestite Marku rođendan i da mu poželim da bude najbolji teniser u Jugoslaviji i da se svi ponosimo njime. Evo, ovo je Marko. Ovo je Marko, to je otprilike druge nedelje rada našeg kampa, a danas je on u osmoj nedelji, danas je on još mnogo, mnogo više napredao. Neverovatno kako deca brzo ovde napreduje, a kako i ne bi. Dakle, Marko Đoković. Marko, izvoli. Bravo, Marko. Bravo, dobroveče. Pozdravite se kako se obično pozdravite. Dakle, ovo je Marko Đoković, mlađi brat Novaka Đokovića. Izvoli, Marko. Kako si, Marko? Odlično. Marko, i ti si teniser? Jesam. I ti si najbolji u svojoj kategoriji? Jesam.
Do koliko godina? Do 16. Ali moguće da su svi Đokovići najbolji? Pa ne znam sad. Ali tako ide, jel? Pa tako ide, naravno. Želja za pobedu. A Marko, zašto tenis? Je li to Novak? Tenis. Ili je to tata naredio? Nije tata. Pa ja sam, kao što ste videli, kao mali pratio dosta Novaka. Pa sam se odlučio za tenis. Jednostavno svidao mi se tenis, zavoleo sam ga. Tako da, naročito imao sam osim tenisa dosta sportova, mogao sam da biram. Naravno, nije bilo nikakvih pritisaka na meni, tako da izabrao sam tenis na kraju. Ali kad već Novak ima reket, to onda da pozajmiš pa i ti malo. Danas si na akademiji? Jesam, u Minhenu kod Nikole Pilića. I koliko često si tamo? Pa, otprilike pola godine. Pola godine? Dosta vremena provodim tamo, dosta vremena. Škola, pretpostavljamo, nije zapostavljena? Škola nije zapostavljena, ali trudim se da učim što više. Je li Novak ti idol, uzor ili? Jeste, naravno. Brat mi je, naročito. Prvo brat, onda idol, onda... Ne, onda? Uzor, naravno, ali imam... I dajte čeparac? Pa, sad ne znam. Sad, ovo se vreme. Čuva za sebe, čuva za sebe. Mora slušati starijih brata. A ili tako? Dobija džeparac posle. Onda, dobro. Dakle, to je... Novače, su sva tvoje braće teniseri? Kao što vidite, jesu. Opet, kao što je Marko spomenuo, nisu imali pritisaka sa strane roditelja da moraju da postanu profesionalni teniseri, ali oni su to želeli i naravno to im je i omogućeno. I onda da pozdravim i trećeg profesionalca, najmlađeg, Đorđa Đokovića. Dobroveče, Đorđe. Šta? Dvojilo. E, hvala. Baš ti hvala. Ti si mangup, a? Izvoli. Šta je bilo? Šta se domunđavate? Dobroveče, najmlađem Đokoviću. I vi ste teniser. Osoba C, vi ste takođe teniser. Da. Osoba C, od kada se vi bavite tenisom? Svoje četvrte godine. A sada imate? 20. Da li ste i vi šampion u vašoj kategoriji? Nisam. Nego? Nego? Pa da, ne igram uopšte turnire, tako da nisam uspio da se dokažem pred svima da mogu da uspem u mojoj kategoriji da budem najbolji. A da li ti veruješ? Ja verujem u to, naravno. Veruješ u to i veruješ u svoje mogućnosti? Naravno. A šta misliš, hoćeš i ti biti bolji od Marka i od Novaka ili... Sigurno. O, to! A čuo si kako Marko kaže da to nije pod uticajem vašeg oca, pošto mi često, jeli, naravno, vidimo u ložama kada Novak igra. I vi ste tamo, jel? Često. S vremena na vreme. S vremena na vreme. Ali pratite sve mečeve. Naravno. Naravno, kada stignemo. Da stignemo, ali imamo i svoje obaveze. O, pa, bar, vidite vi to. Odrasli ljudi. Mene zanima kako ti pratiš utakmice, mečeve, kada su, recimo, ovde se prenose u jedan noću, u dva noću. Navijaš tada, se probudiš ili kako? Ponekad se ne probudi. Ne probudiš te? Prespavaš meč svoga brata? To ja nisam znao. A, ja vidiš. Doćemo mi kući. Pazi, ovo je trenutak istine. Novače, tenis je, ne samo u Srbiji, nego u dobrom delom svetu, kažu, porodični sport. Da su roditelji ti koji ulažu u svoju decu. Čak su i treneri. Sestre Williams, ako ne grešim, njihov otac ih je trenirao. Moniku Seleš otac trenirao. Zbog čega je takva praksa, znači, ne samo u Srbiji? Jeste, kao što ste spomenuli, nije samo takva praksa u Srbiji, nego u celom svetu i tenis je individualan sport i zbog te činjenice zahteva prisustvo svojih najbližih, u ovom slučaju roditelja, i roditelji su ti koji prate svoju decu od prvih trenutaka, znači od tih mladih godina kada oni sazrevaju i kada počinju da igraju tenis. I roditelji su ti uglavnom koji stvarno guraju svoju decu i pokušavaju da im pomognu na sve načine. Opet kažem, u Srbiji je to malo teže. Imaš ti tu svest koliko su tvoji roditelji ulagali u tebe, čega su se odricali zbog tebe? Pa imam neku svest sa neke strane i poznajem neki deo priče, međutim, meni je drago što je meni otac uvek sklanjao i nije mi govorio te neke
negativne stvari oko financija i tako dalje, jer je mnogo riziko i nije me opterećivao i stvarno je pokušavao da mene stavi znači, na taj pravi put i da jednostavno ja budem skoncentrisan na taj tenis. Đorđe, ste vi mnogo odricali zbog Novaka? Nok? Svega? Svega. Svega. Čak smo ponekad... Devojaka najviše. Devojaka? Čak smo ponekad iz škole izlazili na... Dozvoljavali su na nastavnici. Nismo bežali, ali dozvoljavali su na nastavnici da bi gledali... Da bi gledali brata. A kakva je on danas vama podrška? Odlična. Bio sam sada, sam igrao jedan turnir u Pančevu i naravno on je došao da me gleda, što mi puno znači da me brat dođe da gleda, naročito što je treći igrač na svetu. A sa tobom? Ti ne igraš, pa ti samo vežbaš, pa tebe još ne gledaju, ali ima vremena ili kako? Ima. Je li imaš ti tremu kada Novak igra neki važan meč? Kada igra važan meč, na primjer, sa Federerom Nadalom, uvijek ima. Imaš tremu, jel da? Uvijek. Neću od njega. Nerviraš se? Pa sigurno. Uzdišeš nešto mnogo? Počnem da lomim tamo sve po kući. Sve lomiš po kući? Recite mi, pošto rekao je Novak, vaš otac se bavio skijanjem i verovatno želeo da budete i skijaš i sve, sva trojica u tenisu. Zbog čega i ti u tenisu? Ne znam, stvarno. Kad sam bio mali, meni je samo tata dao reket i lopticu u ruki i tako sam. I ti si to shvatio da ti je to zadatak, jel' tako? Kao neki ta zadatak, jes. Novače, koliko su talentovane tvoje braća, što se sveža? Vidite i sami, evo. Ne vidimo kako su... A je li? Pa ne, pa ovako, sigurno da sa jedne strane što se njihovih karijera tiče je dobro što imaju brata koji je u svetskom vrhu i koji može da im pomogne sa te strane. Ja mogu da im dam te neophodne savete. A jeste, to s jedne strane i pomoć, s jedne strane i opterećenje, veliki teret. Jeste, to je znači sa pozitivne strane, a sa druge strane opet oni imaju veliko opterećenje, veliki pritisak jer... Jer bukvalno sada na svaki njihov meč i na svaki trening dođe po 50-ak ljudi i gleda ih jer očekuju da oni igraju na mom nivou kada sam ja bio njihovih godina čak i bolje. Jer sada, pošto sad svaku priča to je Đoković je brat, to je Đoković je brat, ajde da ga gledamo, ajde da ga gledamo i to stvara neku dozu opterećenja i pritiska za njih i uopšte nije lako u njihovim godinama podnositi sve to i zbog toga oni moraju da... Nažalost, odu u Nemačku i tamo da treniraju i da tamo... Marko, je li pravo Novak? Jest, jest. Imam dosta treme s te negativne strane. Imam dosta treme kad me on gleda i dosta ljudi dolazi da gleda moje mečeve. Ali to je dobro, mogu se naviknuti, na primjer, na sljedeće, kada budem profesionalac na veće turnire, da dolazi dosta ljudi me gleda. On već zamišlja Wimbledon. Da, već. Wimbledon i ozbiljne. Pa nego. Zamišljate sebe na velikim terenima. Naravno. Ko vam je sada veći autoritet? Novak ili roditelji? Otac? Uvek roditelji. Uvek su roditelji. Je li vas mnogo muči otac? Ne. E. Pa dobro, malo sam. Čekajte. Pa ne može sada, vi ste sad ipak odrasli momci, a? A i trojica? Pa ne može više, možda je ranije mogao, sad ne može. Sada više ne može, jel? I trojica, jači ste... Kad se udružimo nas trojica? Kad se udružite, jel? Ali ako između sebe ne ratujete, a se bijete ponekad? Pa bratski, da. Bratski, jel? A šta je to bratski? Finiši, maj. Pa ne znam. S nekoliko modica. Ne, mislim, svi mi, opet kažem, jako je lepo imati... dva brata pored sebe i oni prolaze kroz ono što sam ja prolazio u njihovim godinama i baš zbog toga mogu da im pomognem. Jako mi je drago što moj otac opet odvaja toliko vremena da i posvećuje im pažnje i pomaže im onoliko koliko je i meni pomagao. Jako je teško za njega jer ima tri sina i sva tri sina se bave tenisom i sada mora da vodi računa o meni i mojim profesionalnim obavezama i tako da su oni malo zapostavljeni, ali ima vremena. Kojom brzinom Novak servira? 200 km. 200? Prosečna brzina. 220. Najbrži servis ili koja je prosečna brzina? Ajde, najbrži. Najbrži servis, mislim, koji sam odservirao je bio negde oko 235, 236, tako možda. Jesu li brže Novakova kola od njegovog servisa? Jesu.
Jel? Pa koji auto vozi? Koji? BMW. O, pa onda je sasvim izvesno da je BMW. Ba je BMW brži od servisa, jel? Koliko jezika govori Novak? Nemački? Nemački, engleski, italijanski. I pomalo francuski. Da, francuski pomalo. Znači vi zajedno jedno 15 jezika govorite ovde, jel? Voleli bi. Voleli bi, tako? Ja pokušavam da učim drugačije jezike nego što je ono. Tako je, ti ruski. Svi smo imali nemački u školi i oni baš ne gotive taj nemački jezik, ali morat će da počnu da ga uče više jer kao što smo spominjali ranije, dosta vremena provode tamo. I uvek su, znači, evo, Novak je ovo uradio za sebe, za sport, uradio i za nas, za Srbiju. E, sada uvek posljednje pitanje šta Srbija može da uradi za njega ili za vas, zato što to najbolje, ti znaš koliko je bilo teško nositi to breme državljanina Srbije, mislim pre svega na vize, na putovanja i tako dalje. Jel jeste? Jeste. Jeste, teško je bilo i svi znamo u kakvoj smo situaciji bili pre 10-15 godina i kao što sam spomenuo ranije, jako je teško bili sazrejati. Međutim, sada se oni ponašaju dosta drugačije i na mnogo pozitivniji način me gledaju i spominju Srbiju u mnogo pozitivnijem svetlu. Samo zato što ste uspeli. Tako je, mi pokušavamo, moja braća i ja, i Ana Ivanović, i Jelena Janković, i Tipsarević, i Zimonjić, i svi teniseri, stvarno i verujem i svi ostali profesionalni sportisti da prezentujemo našu zemlju u najbolje moguće svetu. Pevače domaćeg Novak voli da sluša? Pa omiljeni pevač od detinjstva mu je bio Vlado Georgijev. Od detinjstva, sad će da se Vlado naljuti, jel? Vlado Georgijev, jel? Znači Vlado Georgijev. Vlado, dobro došlo, dobroveče. Znači, evo, ispunjavamo i želju. Ispunjavamo i želju. Ovo je moj mali mafijaš. Ovo je vaš favorit? Da. Ja tipujem na njega i ulažem na njega. Vlado ne igra tenis. Igra rekreativno, ko kaže. Vlado voli tenis. Vlado obožava tenis. Ali ne sad kao ovi, od kad je Nole u vrhu, pa sad svi gledaju tenis. Ne, Vlado cijeli život gleda tenis. Nažalost, ne pamtim neke najstarije asove, ali od... Od malih nogu gleda tenis, kao što od malih nogu Novak voli Vlado Georgijev. Super, pa fenomenalno. Pa nikad bolje. Ja sam želela iznenađenje za večeras, pošto čuli ste da ste omiljeni. Sad ćeš ti mene ko zna šta da pitaš. Ide ja da sviram. Bravo, Vlado. Želim ti da nađeš pravu ženu sa imenom. Zar je važno ko su ljudi i ko sam ja? Kad ljubim samo jednu bez imena, a bilo je samo nikada, sad daleko tvojih usana i pogleda. Rekla si da ćemo sve opet ponovo, ako bude nam suđeno. Zakleta ljubav, čekat ću. Reci mi gdje da nađem te. I dolazim za uvijek. Biću tu, samo na tebe čekat ću. Reci mi gdje si nestala.
bolje za nas. Krijem se, mislim ne treba da znaš. Jedina istina nije da si jedina. Trebalo bi jer si najbolja između ljubavi nas je laž i istina. Kad vino popije razum izgubi sve zaboravlja i ništa ne vidi i tebe dodira drugo ime doziva. Pijem ti dušu otvara. Veliko hvala. Hvala, Vlado, hvala. Hvala. Vidimo. Evo, ispunili smo i tu želju. Hvala vam puno. Mnogo mi znači. Hvala vam puno. Sa ovim mi ćemo večeras da završimo emisiju. Želimo vam puno uspeha. Želimo vam prvo mesto. Hvala. Novaku. Đoković, kako se to kaže? Drugi? B. U drugoj kategoriji drugi uspeh, jel? A C, da konačno zaigra na nekom turniru. Je li tako? Tako. Tako je. Veliko vam hvala i veliki pozdrav. Od vas još mnogo očekujemo. A kako ide ova muzika? Doviđenja, Đorđe. Doviđenja. Noć, hvala. Doviđenja, hvala. Do gledanja. Hiljade srca, hiljade dlanova, hiljade trobojki kod svih fanova. Ovdje se igra tenis, ovo je Srbija. To je ta stvar što se ne odbija, to je ta želja da se dobija. Za ovaj tim se uvek navija, Srbija. To je ta stvar što se ne odbija, to je ta želja da se dobija za ovo.